Test. Nabavio sam mikrofon, kao što se da primetiti, kao na svadbama. Moli se mlade da ne srče vruću supu. Krećemo da napravimo jedan vlog do Rumunije, tačnije do Temišvara. To je jedna jako zanimljiva, lepa destinacija, jako lep grad. Zovu ga Istočni Beč ili tako nešto, kako sam pročitao. Nisam bio u Temišvaru sigurno 5-6 godina, tako da snimit ću malo Temišvar, odnosno Rumuniju iz mog ugla. Bavim se bezbednošću saobraćaja i zanima me jako saobraćaj, da vidimo kako su regulisane raskrsnice, kako Rumuni voze, kakvi su vozači, šta voze, koje modele automobila. Znamo da imaju nacionalnu klasu, da imaju, da su proizvođači te čuvene Dačije, iako se meni ne sviđa taj čitav koncept i automobila, ali šta da se radi, mora im se skinuti kapa, imaju određenih uspeha. Trenutno smo na autoputu, idemo dole ka Novom Sadu, isključit ćemo se preko Zrenjanina i dole idemo na granični prelaz, zaboravio sam kako se zove, imamo nekih 2,5 sata vožnje, trenutno je okruglo 9 sati, danas je 31. avgust i nadam se da će nam put proći jako fino, da nema nekih gužvi. Trenutno na autoputu nema gužvi, iako je vikend, a što se tiče granice, nadam se da ćemo i to vrlo brzo i lako preći. Rumuni su vremenska zona ispred nas, to jest plus 1 sat, tako i na to treba obratiti pažnju. Druga stvar, ne koriste evro, imaju svoju nacionalnu valutu koju štite i koriste, što mi je jako drago. Zove se lei, moram kasnije da izgooglam da vidim da me braća rumunska ne prevare na menjanju love, ali nadam se da neće. Snimit ćemo malo, neće dugo trajati ovaj vlog, možda nekog motivišem da otputujem i to je to. Vidimo se na granici. Prošli smo našu granicu, evo nas granični prelaz Jaša Tomić je naš i bukvalno jedan auto je samo bio ispred. I evo nas sad pred rumunskom granicom. Pogledajte kako izgleda, kao jedna kafana na Ibarskoj magistrali sa baštom. Vjerojatno ćemo i ovde brzo, pa kad pređemo pokazat ću vam, pošto u Rumuniji se putarina naplaćuje vinjetama, pa da vidimo koliko to košta. Posljednji put kad sam bio je nekih 3 eura koštala, tako da ne znam da li 7 ili 10 dana, ali oni nemaju nešto puno autoputeva, mi čak i nećemo koristiti nikakav autoput do Temišvara, ali mora da se plati putarina. Ušli smo u Rumuniju, pogledajte ograničenje ovde na znaku desno. Što ti nisi snimila, naravno, ali pisalo je ograničenje u naselju 50, van naselja 90 i autoput 130. Pogledajte oznake na kolovozu, snimi ove oznake. Mi ovo, pošto sam rekao da ću malo komentarisati i signalizaciju i da ćemo komentarisati saobraćaj, automobile koje vozi i tako dalje, mi to nemamo ove linije koje služe da nas upozore da je uskoro
puna linija, da najavljuju punu liniju i da se vratimo u traku. To je jako korisno i sad, pošto to samo stoji u pravilniku, ja iskreno na našim putevima nisam video da se to igde crta po Srbiji. Tako da, eto, odmah posle granice videli smo jednu stvar koja u Srbiji ne postoji. Postoji samo u pravilniku, ali na ulici nema. Sad, nismo kupili vinjetu zato što ovamo na ovoj trafici nema nikog. Ili se neko ušteko pa neće da radi. Evo malo utisci po rumunskim putevima. Nismo kupili i dalje vinjetu. Malo pre smo prošli pored policije, nije nas zaustavila, tako da moramo naći negde blizu neku pumpu. Što se tiče znakova signalizacije, postavljaju brojeve puta na betonske, kao neke spomenike, i to je jako lepo ukrašeno. Kod nas ljudi ne znaju da pored puteva postoje ti brojevi, broj deonice, kilometraže i tako dalje, jer stavimo na jednu tablu sa jako puno tih informacija. Međutim, Rumuni to rade mnogo lepše, jako lepo to izgleda. Što se tiče asfalta, asfalt je top, signalizacija, znakovi manji su nego naši i imam osjećaj da koriste malo drečavije boje. I manji su osim onih bitnih znakova, recimo malo pre sam video znak stop, ono ima metar kvadratni, možda i jače. A ovi ostali znakovi koji im verovatno nešto nisu bitni, štede na materijalu. Tako da to su prvi utisci. Prošli put kad sam bio, iskreno, nisam ni obraćao toliko pažnju, išao sam da se odmorim, da iskuliram, nisam ništa snimao, tako da sad mi je to zanimljivo malo da pogledam, da snimim. Što se tiče automobila koji voze, odmah na graničnom prelazu nas je dočekala Dacia, i to Dacia, klasika, klot oprema sa čeličnim felnama, ja ne znam koja je da li je Logan ili stara je neka, nemam pojma. Ovde sad ova policija što je bila, mislim da nije Dacia. Bio je neki džip, ali ne liči mi na Dustera. Pomerili smo sat smo +1 u odnosu na Srbiju. Nisam proverio koji je odnos valute, lej i evro, ali mislim da je, ako sam dobro zapamtio od prošlog puta, 5 leja, valjda 1 euro. Valjda. Vidjet ću. Znači, evo šansa da me neko zajebe sad na menjačnici. Ili plaćati karticama. Mislim da je to isto dobro rešenje, da kartica i onda ti automatski preračuna valutu i to je to. Šta sam još primetio? Da, table za usmeravanje, evo pogledajte recimo koliko su mali znakovi, snimi znakovi. Pogledajte sad ovde sa desne strane znak obrnuti trougao. Baš mali. Ali dobro, to je neki sporedni put. Sad ovi sa leve strane, to smo prošli, nebitno. Brojevi puta i tako da. Sad pogledajte još jednu zanimljivu stvar. Kod nas su table za usmeravanje crno-bele. To su ove table što se postavljaju na krivinama. Ovde svugde su crveno-bele. To mi se sviđa, zbog navijačke opredeljenosti moje, jako mi se sviđa. Ovde su crveno-bele, drečave, i po mom mišljenju logičnije da bude neka drečavija boja kao što je crvena, vjerojatno se to još bolje uočava noću. I pogledajte, pred krivinama vibrirajuće trake, pred svaku. Isto jako dobro i jako korisno. Sad ove trake razdelne, da li vibriraju? Ne. Evo sad prelazim, preko Ivične neću baš, da me ne odvuče ovamo bankina, ali sve je jako lepo obeleženo, upozoravaju. Malo pre sam video kada sporedni put se uključuje na glavni put, da čak imaju i u samom asfaltu utisnuta svetla, da verovatno noću upozoravaju da je tu neka zaustavna linija i da je obavezno zaustavljanje. Tako da, za sad, signalizacija top. Ne mogu da vam kažem ništa o automobilima, šta voze, to ćemo kad naiđemo na neko selo, pa ćemo da vidimo ovde po selima šta lokalci voze. Da li je to zaista zastupljena toliko Dacia ili je to izmešano manje više kao kod nas.
Zanimljivo mi je da na Balkanu svaka zemlja ima neki svoj zaštitni brend. I ne znam, evo, primer, kad pomislite Bosna, šta se u Bosni vozi? Volkswagen, nema greške. Volkswagen, ne znam, Bugarska, Albanija, Mercedes. Srbija, pa ne znam da li je to BMW, ali i mi isto imamo to neko zaštitno možda malo zaštitni brend, nekad smo imali svoju tu industriju, zastavu, sad iskreno ovaj Fiat i ne smatram da je to naše, tako da izmešano. Evo, ušli smo u jedno selo, pogledajte kako su obeleženi pešački prelazi, definitivno ovo sija noću, što malo pre sam prešao preko ovih lampica. Sve fino obeleženo, ograničenje isto kao u Srbiji 50 km na čas. Imaju malo veće ograničenje na putu van naselja, za razliku od nas, tu im je 90, što je po mom mišljenju ok skroz. U Srbiji je 80. Evo, pogledajte ponovo krivina. Evo ih vibrirajuće trake da upozore. Ponovo crveno-bela tabla. Ovde je znak stop mali. Sad ovaj mi je čudan, ovde bio pešački prelaz nasred krivine. Pogledajte, kamere imaju, sad da li ova kamera snima, šta snima, nemam pojma. Ali nema ni dalje, vozimo već par kilometara, nema ni jedna jedina pumpa ni dalje. Da skrenemo da kupimo tu vinjetu. Inače, prošli put kad sam bio u Rumuniji nisam išao na ovaj granični prelaz i nisam ovuda vozio. Mislim da sam išao dole na neki drugi. Evo idemo dalje ka Temišvaru. Ovo im je kao neka brza saobraćajnica, ovo je nešto novo napravljeno. Sad ćete vidjeti kako izgledaju kružni tokovi u Rumuniji. Za razliku od naših kružnih tokova, ono samo ostrvo je jako puno izdignuto. Sad ćete vidjeti. U stvari tako i treba da se radi, da bi se vozači usporili, da ne bi proleteli kroz taj kružni tok. Velika su ostrva i da vidimo što ćemo sad ovde. Dobro. I ono što je, ovde je bio dobar prelaz. I ono što je isto kao kod nas, to je da na ulasku u kružni tok iz svih smerova ima obrnuti trougao. Evo, pogledajte kako izgleda. Ispod nadvožnjaka kružni tok, ogroman krug, usporavanje i te ga rade, tako da nije ovo još završeno. Ali pogledajte koliko izdižu ove ivičnjake i sve ostalo, bukvalno da usmeravaju vozača, što bi na neki način i trebalo da se radi, da bi vozač bio što bezbedniji, jer kružni tokovi su jedni od najbezbednijih raskrsnica, samo treba usporiti vozača. Dobro, eto, pokazao sam i kako izgleda kružni tok. Ako dobro kontam rumunskima da piše i na engleskom, parking se plaća od ponedeljka do petka. Danas je subota, tako da nema plaćanja koliko vidim. Što se tiče cene parkinga, 1 sat je 0,42 eura. 24 časa, 3,57. Evo je autoškola. Nema nikakvih dodatnih tabli, ništa. Ali vidi se da je autoškola. Pogledajte kako polako kreće.
zeza me bubica i maksimalno me mrzi da snimam, ali kad sam već krenuo, ajde, nema veze. Valjda će me ovo pivo malo raspoložiti. Seli smo u neki restoran da doručkujemo, odnosno da ručamo pre nego što odemo u smeštaj. I tu smo pored reke, snimi samo da se vidimo. Pored BG-a. Tu se organizuju inače i ove turističke turice da se malo voze po reci. Reka ono ko kanal. Ništa smaca. Ne može da se kupa. Što se tiče cena u restoranu, jeftinije nego u Beogradu. Ja sad dok moj mozak prebaci iz njihove valute u evro, iz evra u dinar, ali ja mislim da, evo recimo ovo piće, konkretno pivo, inače zanimljivo je pivo, čaše su 0,4, nije 0,5, iako je točan. Pa otprilike košta nekih 300 dinara možda pivo. Tako da, ako sam dobro izračunao, nekih 14 lea ili malo manje. I uzeli smo još neke, poručili smo neke burgere. Tako da javit ću se da vidite kako izgleda hrana i da li je ukusna kao kod nas. Bili smo u restoranu na doručku. Nisam htio da snimam tamo zato što ja nisam debeli Sremac, da ne kažem debeli Mačvanin, već evo sad ćemo malo prokomentarisati. Uzeo sam račun, jedan od bolje ocenjenih restorana na Google Mapsu, zove se Riviera ili tako nešto, mislim da je Riviera. Burger košta 48 lea, mojito limunada 22 i pivo Peroni 13. Znači sve ukupno 131 lej. To bi značilo da košta negde, kad se prevede, znači podeljeno sa 5, koliko je to, 26 eura. Je tako? 26 eura. Ja mislim da je to ok, jedete ovako pored reke, imate fin pogled i dobra usluga, kvalitetna klopa, tako da 26 eura ili ti nekih malo više od 3000 dinara da košta. Vidjet ćemo sa ostalim cenama koliko šta košta, ali deluje mi da su cene ok. Smeštaj, snimit ću vam to kasnije, smeštaj može da se bira ovde, još je vikend danas, za 50 eura. Od 40 do 60 eura recimo da birate. Čak i hotelski smeštaj, uključujući doručak, možda 70 eura maksimalno, i to pričam cene za dvoje. Tako da, izuzetno lep gradić, povoljan, nije daleko od Srbije, blizu granice, čim pređete granicu nekih otprilike možda 50 km, maksimalno 50 km od granice, preko bilo kog da pređete ovog graničnog prelaza i evo se. Tu ste, provozate se vikendom, se ne plaća parking, to sam vam snimio, tako da preporuka. Ajde. Tri, četiri, sad. A idemo koji je brži čamac. Crveni ili žuti zmaj? Jedan, dva. Launch control, brate.
Na. Dođi. Stani. Idem. Evo da vidite sobu. Jako lepar apartman. Kako Rumuni rešavaju problem sa strujom i kablovima? Na jednoj banderi. Haos. Evo šetnica lagana. Kupio sam neku Coca-Colu. Nadam se da je ovo limun u Coca-Coli. Ako nije limun, onda sam se zajebao. Jer baš mi se pije koca. Snimaš? Coca-Cola. Salim. Da vam pokažem. Razmijenio sam da vidite kakve su rumunske pare. Evo koliko sam dobio za 50 eura. Snimi. Znači za 50 eura. Čekaj ovako da okrenem. 100, 200, 210, 220, 230, 240, 246. To je za 50 eura. Sad pogledajte ovaj novac. Ovo nije papir. Kao da je plastika neka. Ne može da se izgužva. Možeš da bukvalno pereš pare i da im ništa ne bude. Eto, za 50 eura. Idemo da potrošimo. Vožnja brodićem. Satnica. Čekaj, koliko je karta, ako piše. Piše, bilet 4 lea, valjda. Ne razumem. Što se tiče javnog prevoza, u Temišvaru postoji prevoz brodićem, postoji autobuski prevoz, postoji trola, postoji tramvaj, postoji taksi, postoji Uber. Tako da treći po veličini grad u Rumuniji
a ima tramvaj. Kod nas, od bivše Jugoslavije, tramvaj ima samo Beograd i Zagreb. A evo, kod njih jedan Temišvar, gradić, i ima tramvaj. F30. Ovaj lip bi mogao da kupiš. 2.0 dizel, verovatno. Dobro, fino. Ceo dan pokušavam da snimim neki dobar auto. Brdo nekih stvari sam snimio, ali nikako da naiđe. I taman ugasim kameru, naleti dobar auto. I šta sam propustio da snimim? Propustio sam da snimim jedan E36 limuzina koji je jako lepo sređen. Dok sam ja upalio kameru, jebi ga. Propustio sam da snimim još jedan BMW, mislim da je bio M5 E39. Ili samo ima izduve. I to sam sjebo, i to nisam snimio. I vrhunac svega što nisam snimio, jer nisam snimio Toyota Supru, brate. Znači, hvala ti Bože ako me uzmeš večeras. Nisam snimio Toyota Supru. Mislim, jeste to BMW Z4 prepakovani, ali ko da je bitno, to u Srbiji ne postoji. Jebem ti. Idem sada nađem nešto da vidim ako ću uspeti da snimim. Ali sad je već mrak, tako da jedino nam ostaje varijanta za sutra. Ako naleti ponovo ta Suprica neka. Ček sad da vidim dok snimam. Nema ništa. Inače, Rumuni voze jako lepe automobile i dosta mlađi nego mi. Da li je bolji standard Evropa, šta je, nemam pojma. Ali dosta su i mlađi automobili i sređeni. Vidi ovog đavola.
Auto i pivo moraju biti iz Minhena, žena može biti i sa sela. Mami, umbe. Ženu ćemo obrisati.